Ćao ljudi. Evo nas na vodopadu Blederi. Nismo sve spuštili. Do vodopada. Poslije će da se spustimo. Ja zadnji put kad sam bio, ništa od ovoga nije bilo. Išao bi kao sad. Ima kućice neke, sad ću da krenem kameru da vam pokažem. Frizura opet trip, duva vetar, bija. Imate ovdje, može gore da se čete. Evo neki seljak što je uradio. Seljačina neka stavila, brate, nareze. Sad ćemo da ga bacimo u kantu. Ta, ima stolovi ovdje, ima tamo drugi sto, tu dole potok, sad ćemo malo da ga bacimo. Prošli put, ja kad sam bio, nisu bili ovo u pločama. Sad ima stazice, ja sam prošli put poginao kad sam se spuštao. Evo je pijandura svjetska, šta radite to gospođe? Ajde, ajde, nema se treba. Sad su uradili stepenice, ja kad sam bio pre godinu dana, jebot, silazilo se, nisu bile stepenice. Tako da sad ima ovih stepenica, možda se iđe lepše. Ja kad sam bio, brate, bila strmina, samo i onda sam pao. Tu, sljuštio si to ništa. Tako da, evo ga, donji deo vode. Tada? Sad nema toliko vode. Obično bude više vode ovdje. Sad ću ja da vam snimim tu par kadrova, pa ću poslije mi da se slikamo. Ima ljudi dosta, ima decenije neke. Sad kada... Slušaj, mako? Ja ću snimim par kadrova, pa poslije ću da se slikamo. Le. Uzmeš, padneš malo. Evo ga. Ja sam prišao maksimalno moguće. Jer ne može više od ovoga da se priđe. Kada vam snimim, evo ga vodopad. Informacije ću da dodam neke tu pored. Ako vas interesuje, vidite kako lepo vode. Možete priđe ovdje lepo. Tu su sve kuće na ove stene. I dođe se ovdje gdje sam ja. Kada se vratim nazad. Uzmeš, pokineš.
Malo pre sam ubacio ovo za slikanje i opet nisam snimio zvuk kad smo prelazili ovo, ali nema veze. Ajde bre, deca bre, vidiš bre. Čekamo ova deca da se sklone. Ima ih tu desetak, pa ćemo mi da stignemo na red. Šalim se, deca, uživajte. Ovi su iz Švabije. Iz Švabije, iz Romanije. Dečica neka. Sad se slikam. Evo ti. Iz koji stoji pičket. Si ga vidio, brude. A šta si mu sad uradio da mi stane? Zatim ga mi otpustim. Pa, pusti ga meni. Sad kao debeli, znaš. Ne vidiš na oči. Jo. Ajmo, tri, to je sad. To. Drži. Repujemo. Dobro ti stoje. Samo ti lepše stoji crveni. Smo prešli ovdje s druge strane. Imate da mostić kao ova, mora balansirati. Evo, kupaju se ljudi. Neki su ripili. Banjaju se. Što je strmo ovdje, ali ima ova grana. Au, ja sam prešao. Thank you.